Levitska 10. Vatra spaljuje Nadava i Avijuda. Aronovi sinovi Nadav i Avijud svaki uzme svoju kadionicu, u njih stave vatru, a na nju kad, pa su prinijeli pred Gospodom tuđi oganj, suprotno onome što im je zapovedio. Tada siđe oganj od Gospoda i proguta ih, te poginu pred Gospodom. Tada Mojsije reče Aronu, to je ono što je Gospod rekao, pokazat ću svoju svetost preko onih koji su mi blizu i proslavit ću se pred svim narodom. Aron je ćutao. Mojsije je pozvao Misaela i Elisafana, sinove Ozila, strica Aronovog, pa im je rekao, pristupite i iznesite svoju braću ispred svetinje na mesto izvan tabora. Oni pristupe i iznesu ih u njihovim odorama izvan tabora, kao što je Mojsije rekao. Potom Mojsije reče Aronu i njegovim sinovima, Eleazaru i Itamaru, ne raščupavajte svoju kosu i ne razdirite svoju odeću, da ne poginete i da on ne plane gnevom na svu zajednicu, a vaša braća, sav dom Izraeljev, mogu da oplakuju one koje je Gospod spalio. Ne napuštajte ulaz šatora od sastanka, da ne poginete, jer je ulje pomazanja Gospodnjeg na vama. Oni su učinili kako je Mojsije rekao. Gospod reče Aronu, nemoj piti vina i žestoka pića, ni ti, ni tvoji sinovi, kada ulazite u šator od sastanka, da ne poginete. To je večna uredba za vaše naraštaje, da biste mogli praviti razliku između svetog i nesvetog, između nečistog i čistog, i da biste učili Izraelce svim uredbama koje im je Gospod rekao preko Mojsija. Mojsije reče Aronu i njegovim preostalim sinovima, Eleazaru i Itamaru, uzmite žitnu žrtvu što je ostalo od paljene žrtve Gospodnje i jedite je beskvasno pored žrtvenika jer je presveta. Jedite je na svetom mestu, to je deo od paljene žrtve Gospodnje, koji sleduje tebi i tvojim sinovima jer mi je tako zapoveđeno. A grudi žrtve dizanice i plećku žrtvenog dara jedite na čistom mestu ti i tvoji sinovi i tvoje ćerke. To je deo od žrtava mira izraelskog naroda, koji sleduje tebi i tvojim sinovima. Plećka žrtvenog dara i grudi žrtve dizanice, zajedno sa delovima sala paljene žrtve, neka se donesu radi prinošenja žrtve dizanice pred Gospodom. To će biti deo koji sleduje tvojim sinovima i tebi doveka, kao što je Gospod zapovedio. Onda se Mojsije raspitao o jarcu, žrtvi za greh, a on već spaljen. Razgnevivši se na Eleazara i Itamara, Aronove preostale sinove rekao je, zašto niste jeli žrtvu za greh na svetom mestu jer je presveta? Ona vam je dana da ukloni krivicu zajednici i da izvrši za njih obred otkupljenja pred Gospodom. Pošto njena krv nije bila unesena u svetinju, trebalo je da je jedete u svetinji, kao što sam zapovedio. Aron odgovori Mojsiju, vidi, danas su prineli svoju žrtvu za greh i svoju žrtvu sespanicu pred Gospodom. Evo šta me je zadesilo. Da sam danas jeo žrtvu za greh, da li bi to ugodilo Gospodu? Kad je Mojsije to čuo, odobrio je to.